Nismo se tako dugo igrale, ali ipak sam za to da sad ja budem kraljica, a ne više ti. Šta? Ne igramo se tako dugo, već 2,5 sata si igramo. Ja volim da si igram s tobom, Ema. Ali zar ne možemo nešto drugo da radimo? Šta? Nešto drugo? Ja se nikada ne igram nešto drugo. Uvek si igram sa dvorcem za princezu. Ti će sad biti zatvorenik. Jo, da li to znači da više neću moći da izađem iz tvoje sobe? A, kao što vidim, još uvijek sirate i lepo se zabavljate. Jana, idem ja sad. Lepo se zabavite. Nikola, to ne dolazi u obzir. Ja se moram igrati s Emom, a ti možda radiš što hoćeš, možda bi mogao da me odmeniš. Jel, na ovako nešto nisam očekivao od tebe. Ne želiš da si igraš s Emom? To stvarno nisam očekivao od tebe. Namjerno si to uradio. Ne, sad je to sigurno čula. Ah, to nisam znao. To bi bilo jako nepošteno kada bi sada izbrisala zato što ne želiš da si igraš sa svojom čerkom. Ćao. Ovo je namjerno uradio. Sad tek neću moći da napustim sobu. To ću mu vratiti. Mama, moraš sada da požuriš. Moram da te odvedem u tamnicu, hajde. Kao da već nije dovoljno čudno. Sve još moram da ležem u Emin krevet. Koliko dugo ću biti u ovom krevetu? 3 dana? Koliko je neudobno? 3 dana? To dobro zvuči. Imam sad dole nešto da pojedem. Ova zla princeza te je zarobila. Ne smiješ da pobegneš. Kako je ovo lepo. Tata je otišao, televizor je samo moj. Ana također nije tu, a mama i Ema sigraju. Tako da će ja moći na miru da gledam filmove. I naručio sam jednu veliku picu samo za mene. Bolje ne može biti. Mogu bih da pustim suze radosnice. Ovo je najbolji dan ikada. Hej Stefane, došla sam ti kažem da ćeš uskoro morati da odmeniš mamu. Ti ćeš da nastaviš sa mnom. To ne dolazi u obzir. Ne, ja sam to rešio sa mamom. Danas je ona na redu. Neću se s tom igrati. Oj, sjajno, Ema. Mogla sam da se oslobodim. Princeza me je pustila, rekla mi je da mogu malo se zabavim. Nevjerojatno. Šta? Šta radiš ti tu? Zla princeza rekla će te držati 3 dana. Ne razgovarala sam s njom. Rekla mi je da sam previše fina i da nema razloga da me zarobi. Više bih volila da neko drug zarobi. Kakva slučajnost, Stefane, ti mogu da budeš sledeći zarobljenik. Da, Stefane, ako ne budeš ti zarobljenik, nećeš dobiti džeparac sledeće nedelje. To mi je rekla zla princeza. Bilo je jasno da ćeš igrati na tu kartu. To je baš pokvareno. Sada pođi sa mnom u tamnicu, tamo ćeš i strunti. Mislim, nemam pravo tamnicu, to je samo moj krevet, ali pođi. Ovo je sjajno, deca se lepo igraju, to mi je drago. Naravno da ti je to drago, zato što ti više ne možeš da si igraš. Stefane, ne govori takve stvari, jo, koliko sam srećna. Stefane, hajde, za princeza ne voli da čeka, ona te već traži. Evo idem, i ova gluba princeza, ne želim to da radim. Htio sam film da gledam. Ema, zar moram sad zaista da legnem u tvoj krevet? Previše je mali, ne mogu da stanem, pretesan je. Da, to je tamnica naše princeze. Ti si tako veliki, a tamnica je mala. To je zato tvoja kazna. To ću vratiti mami. Ovo mi je uradila samo zato što nije htjela ona tu da bude. Ko zna što sad radi? Dobro, sad sam u tvojoj tamnici. Mislim u tvojom krevetu, šta sad? Pa šta misliš? Osjećaš toliko dugo dok princeza ne bude rekla da smeš li zađeš? To može potrajati. Princeza ne voli baš puno da priča, zato to može potrajati 3 do 4 dana. Pa valjda ti je jasno da nikada neću ostati 3 dana u tvom krevetu. Žao me, Stefane, ali ti ne odlučiš o tome, samo princeza, ne možda utekneš. Ovo nije moguće, znaš šta? Iskoristit ću to vreme da je malo odspavo, lepo ću se naspavati. I kada budem poželio da pobegnem, onda ću tu raditi, ali nije ni bitno sad. Nikada nećeš pobeći. Jo, gde sam sad? Znam da je ovo san, jer malo čas sam bio u Eminom krevetu, zato znam da je ovo san, ali o čemu se ovdje radi? To sam ja, zla princeza, i ti nikada nećeš pobeći iz mog dvorca. O, sad znam, ovo je jedna igra, super. Mislim, znam da je ovo san, to je u redu, ali baš bih volio ovako nešto da radim, zato se to dobro uklapa. Naravno ću uspjeti da pobegnem odavde. Šta je ovo? Pa ovo je ogroman zamak, ovo će biti jako zabavno. I nemoj da brineš, princezo, ja ću pobeći. Drago mi je što smo se upoznali. Ja sam Stefan, ovo će biti jako zabavno. Zabavno? Ali ovo ne treba da bude zabavno. Ovo je ozbiljna stvar, nikada nećeš uspjeti da pobegneš. U redu, ja ukoliko se plašim, nikada neću pobeći. Naravno ću da pobegnem. Pa onda samo pokušaj, kažem ti, neće ti tako lako uspjeti da pobegneš. Mislim da hoće, moram sa samo da se spustim dole. To je tako lako. Najlakša vežba ikada, ali ko ste vi? To su moji telohranitelji.
Moj jednorog Squishy i ledena panda, oni će da blokiraju izlaz. Zar si zaista mislio da će biti tako lako da pobegneš odavde? Nema šanse. Pa super, možda ću morati neke zagonetke da rešavam, tako će biti još uzbudljivije. Ali koji prolaz oni blokiraju, mislim kako ću odavde da izađem? Ah, vidim već, moram nekako da se spustim dole do stepeništa, ali kako? Tačno je, oni su blokirali put. Ne mogu tako lako da prođem, da li da skočim? Kakva je ova platforma? Da li je to portal? Pokušat ću da skočim. Šta će se desiti? Još uvijek sam ovde, a sad vidim, tamo gde sam počeo, tamo moram da se popnem. Nisam očekivala, rešio si prvu misteriju. I sad nastavim dalje, mislim, ja sam pravi stručnjak za ovakve igre. Ovo je jako zabavno, jesi čula princezo, jako je zabavno bežati iz svog zamka i jedva čekam da vidim šta će se još dešavati. Ovo nije moguće, ovo je prvi zarobljenik, kome je to zabavno? Ovo izgleda baš super, morat ću sad daleko da skočim, to može da bude opasno. Izgleda je pomalo teško jer ću morati jako daleko da skočim. Da li ću uspjeti? Yes, prvi skok je bio uspješan i drugi također. Uspjeću, ali prilično daleko. I treći skok je bio uspješan, ali mislim da je četvrto polje mnogo dalje. Iza krivine je, jao, ovo je bilo gusto. Pa ovo je led. To tek sada primećem, ovo je baš klizavo, ali naravno sam uspeo, ja sam pravi stručnjak za ovakve igre. Polako sam se već uspaničila, niko do sad nije lako uspio da pobegne. Da, i treba se uspaničiš, jer sad ću i sledeću prepreku savladati. Ovo nije nikakav problem za mene, trebala si bolje prepreke da smisliš. Međutim, sad vidim, do ovde nedostaje stepenik. Sada postaje pomalo teško. Sad vidim i ovdje do nešto drugo. Ja moram da se skoncentrišem. Nesem da se okliznem. Super! Jao, ovo je bilo gusto. Pao sam na drugi stepenik. Izgubio sam ravnotežu. Baš teta. Mislila sam da će pasti u provaliju. Nemoj da budeš toliko pokvarena. Ovo je ipak samo igra, ili ne? Nije ni bitno, uskoro sam gotov. Kakve su to bile stepenice? Ledene stepenice? Šta me sad ovdje očekuje? Pa šta misliš, ovo je noćna mora svakog čovjeka, jezero sa slajmom. Noćna mora? Ovo je super, ali sigurno ne smijem da dodirnem slajm, sigurno jako hladan ili jako vruć, ali nema problema. Ovdje imam nekoliko kamenja i šta god je ovo, i tu ću da stanem. I sada sledeći, ovo je ledeno, izgleda kao lava, ali jako je hladno. Mislim da bi se sledio kad bi na to stao, uskoro sam uspeo. Postaje veoma hladno, savršeno. Uskoro će zauvek ostati ovdje. Nikada, ja ću uskoro zbrisati, uspio sam. I vidim već, moram sad samo siđem niz ove stepenice. To su stepenice od stakla. Uskoro ću biti gotov, Stefan Jovanović je uspio. Znao sam, uspio sam da pobegnem od zle princeze. Kakav sjajan san. Ovo mi je skrenulo misli od Eme. Ovo nije moguće, kako je uspio da pobegne. Ali vidjet ćeš ti još. Ja imam jednu sestru i ona će te zarobiti. Pokušaj od nje da pobegneš. Pozdravi svoju sestru. Uspjeću iz njenog zamka da pobegnem. Ne brini. Ovo je bilo jako zabavno. Ne brini.